dođi sigurno. Ajde. Joj. Ja sam na sigurnoj distanci. Mršti ti se ova bela, brate, pazi. A oni se lože tamo po BG, evo nešto, Lamborghini. Hristos. Strašnog suda opet ti nije, nego vidiš kako je pitomat. Odvorja Ježis, ja blažene. Ljudi, ovdje nije bitno čime dolazite, eno ga poni, tamo se sunča, razumiješ, malo nabacuje boju, nabacuje ten, ali nije bitno čime dolazite ovdje i kako ste obučeni, ko ste, šta ste, te rada dođete čisto da vidite sve što se nalazi ovdje, da osjeti tu energiju, jer sinoć smo došli, došli smo uveče kasno, smo došli i bukvalno ulazimo ovako u ovo dvorište. I ona osjetite neku energiju, bukvalno osjetite sve ovo što se vidi ovdje. Pogledajte ovo. Pogledajte, snimite. Znači, bukvalno uđeš i gledaš i ne veruješ bukvalno šta se ovdje nalazi. Kao da si u srednjem veku, kao da si se vratio kroz vreme. Crkva očuvana. Prelepa, bukvalno, kažem vam. Uživo morate dođete ovo da vidite, jer ako ne vidite ovo uživo, kao da niste vidjeli. Pored toga što ćete da vidite sve ovo, treba da doživite to, da doživite tu energiju, da doživite tu svetinju, ne znam kako drugačije da se izrazim, da to nazovem, jer bukvalno je prelepo, to je jedino što mogu da kažem. I ovo je nasljedstvo koje ostaje, znači, tog srednjeg veka. I još nekako kad dođete ovdje ima neki, osjećate neki mir, jednostavno, znači. Osjećate neki mir, neki spokoj, razumijete, ono, potpuno opuštena atmosfera, svi su prijatni, tako da. Spavali smo u onoj gajbiki tamo, a spavamo i večeras, Wi-Fi grmi, tako da, ono, dobrodošli ste, brzo svi dolazite vamo. Tako da, aj sad malo da vidimo kako izgleda crkva, malo istorijski čas, ono naše, znate. Kamen je očišćen 2014. godine. Ovo je inače lokalni kamen, Ljubiša se zove Breče iz Brda, ovdje se zapadne strane, a žuti onik polugradi kamen iz Peške banje, isto mi je daleko odavde. Kralj je fleksovo. Da. Izgasirao, ja. Ovo iznad vrata je rasvjetali krst, simbol vaskrsenja. Crkva inače zapadnog stila, to je u stvari taj raški stil koji je kombinacija romanike, gotike i Vizantije, najljepših elemenat arhitekture umjetnosti hrišćanskog istoka i zapada. Evo ih unuci. Pa gdje si? Ne bi tako jako. Pogledaj kako jutro ovdje. Mislim, jutro je jedan popodne. Malo smo se uspavali. Dikulički sam ja, onda su malo vrati. Pa za koga je ovo pravljeno, a? Za Delića. Ovdje je zapis iz Granjidačana. Na čim u staroj ćirilici piše Fra Vito. Oh, jesi ti onaj cyber monah? Nisam cyber pop. Pogledajte ovo, kakav travnjak, i pogledajte unuke ovdje, alo. Ali vidi koliko ovo prelepo izgleda. Evo ga, manastir Dečani. Prelep manastir, zaista. Gdje ću da čujem tvoje utiske? Na vrh majke, ja sam ovdje da se pretorim i da ležim i gledam sve. A ti sam? Hvala ti. Nešto drugo kad dođete da gledate uživo. Bukvalno nešto drugo. Ajmo istorijski čas. Pa evo, tu su ova trifora, odnosno ovaj prozor trodelni. Okej. Kopija studeničke trifore. I tu se vidi taj kontinuitet nemanjičke vladovine od 12. do 14. veka i tog raškog stila. Koji je kombinacija zapad i istoka. A to je inače monaško groblje. Paka prav.
Ponovi, Juki. Ponovi. Zašto prekideš čas, Uroše? Šta je ono tamo? Je li ono... divni sveštenik? Hajde vidim. Da priđemo malo bliže. Vidimo da li je agresivan i da li napada. Samo polako, bez naglih pokleta. Kako su on prirodno ostane što? On čuči. Ugledao nas je. Mora beži, beži. We've been spotted. Beži. Pod prozor na studenici. Potpuno isti. A da, da, identičan. Iskopirali su svaki detalj, copy paste. Ha, nisu originalni ošte bili, ej. 14 centuries. Bože, koliko prelepo. Ne, ali koja sam namerom? Da pokažem. Ma, znam, da. Nastavnik. Nemanjić. Lep iz polja, čočka. I ti si lep iz polja. Ali znotre. Polju nema niko da zna šta je. A i ti si lep iz polja. Ja sam ružan. Nemoj da me smažiš. Znam, samo te lažem. La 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 la. Pipni kamen, tata. Ne budu Rusiju, ne budu ja, čoče se. Onix, da? Pipni kamen. Znači ono što... Pipni kameru? Kamen. Znaš da je ovo poludragi kamen? Ovo je mermer, je tako? Ovo, da, brevča se zove. Ovo je mermer i onix, poludragi kamen. Pogledaj poludragu kamen koliko u zidovima ovde ima. E pa, meni je skroz drag. Reši sve što ni. Ovako, reši. A čekaj, što ovde imaju stepenje? Ovde treba neko se popne. Ovo su stepenice za mene, ne za Uroša, razumete? Tako da, op, op. Ja sad ne znam gde me vodi ovo, gde me vodi ovaj put? Gde me vodi ovo, tata? Gde me vodi? Ne boj se, sine, tu sam, ne umati se za rukicu, sve će... Tata, drži me. Ništa se ne brini. Drži me, tata, drži me. Ovako. Ne znam gde idemo, tata. Dođi, sine. I oj! Nije baš najjačinica. Sve mi kamer, pa ljudi ušlo, kad se kamer izriza. Mijeri red, ilozi u crkvu, ajde su. Ajde sad ti. To je Delić ušao, smo snimili. Kamen iz komada, šest na prve sobe. Pa kako su oni to prejeli? Ne znam, kako prvo, kako su izvodili stene toliki komadi, pa onda kako su obradili ovako, pazi ti tu ivicu kao strelu. Što iz komada su? Iz komada, nigde nije spajan, to je ono tamo. A ovo je? To je tamo pribor. A živio, da. Da, ono je na to. Ali tu opet, ti su tu pojeli. I onda 30 km su prevezali ovo i pod podu. Sa tehnikom u dobro. Isto na podu, isto tamo. Grede se čak sačuvali. Pa se tijeli se stavljati 2016. godine. Italijan se tako mogu da cijeni. Mogu da pomoću, mogu da potrošen se. Uvijek imamo polozu Zavrić, ovako postati. Da. A dozno počinje, ovo je Sveti Simeon Nemanja sa sinem Stefanom Provenčanom i Svetim Savom. Centralna figura Milutin, oca Stefana Dečanskog. Juče ste bili u Gočanicu, on je se gradio u Gočanicu. Ljevišku prizor, na sutra ćete da vidite. Njegov sin je Stefan Dečanski na vrhu desno, Dušan, sin Stefan Dečanski je na vrhu u sredini, on je završio Dečan. Ovaj prvi deo crkve služi za one koji nisu kršteni, katihumeni. Imam jedno katihumeni inače, Delić je katihumeni, znaš. Aha. Ali se spremao za krštenje, prijavio se sad polako. Ovo je uvodna... Katihumeni, kako ti ime? Ovo je uvodna... Stefan. Ovo je uvodna Stefanova kao turneja za polako pripremu za krštenje. A sad... Lepšu ne može imati, čovječe. Ovo je najskuplji, najlepši. Da. Koka freska, čovječe. Da, Hristo je crkva posvećena, a iznad Luka su dva kralja osnivača manastira, Stefan Dečanski desno i Dušan sa leve strane. Dešavaju se isceljenje bolesti po tak pajlog. Dolazi muslimani kada je neko bolestan da se pomola. Čoveče. Ovo ovde je jedinstvena freska u hrišćanskom svetu, Hrista sa mačem. Ne postoji ni jedna druga crkva. Piše naravno objašnjenje pred njegovog ramena, ovaj mač je usesatelj grijeha, mač koji oceca grijeh je, dakle, duhovni mač reče Božije. Carstvo ježe na zemlji, dobre okornja ja stradalče, iba granicu nos ja smirenost, ja žal jesi mudrovanije, nišći posješaja i simke brazdrobljaja, tjem
Bože prebožestvenaja Trojica, carstvija kupno i mučeničestva vjence, uvjazetja. Ovde se mleko pravi, ja? Opa, domaći sirevi, ja? Da. Ko u Švajcarskoj? Kavaj. Ćemo dobiti sir i jedan za poneti. Ne. A, da im deknemo sir lagano. Zato smo došli. Oni mislili da su došli da smijemo, baš. Vidi, vidi patka. Patka. U, pa ne se pijete, alo. Alo, ko je jači? Oj, oj. A, ga izdobio. Ne bi da palim vatru, ali ko je jači? Vidi koze. Ti si lep jarac. Da ti ga damo za ljubimca. Evo ću ga, pomazit ću ga po rogu. Šta će da imaš? Hoćeš ti sa mnom kući, jeli? Ne brini se, nećemo te u čorbu, dobar si. Mua. Vidi ga Miško, zarobili su ga, ne. Vidi ga Miško, ne. Miško! Šta si ti to uradili, brate moj? Ajde ti ja izdobim. Ono Miško. I ti si jedno malo lepo prasite, on je moj brat. Dođi koza da te nahrani. Amamam. Razumete, ja sam čovjek humanitarac, razumete, hranim i kozi. Či neka koza, njam njam, znate koliko imam dobre plodove ovde. Domaće. Dečanski, amam. Ubiću te bik. Ne pomazi. Ja bik, ali se plašim, iskreno. Ja bik. Ja bik, ali se plašim. Znači, osvojio sam, razumete, sve ove krave, sve su sad moje. Pa gde su ti rogovi, sine? A mršav je nešto, propao je. Kao fušara, vrate, doveli fušaru i kao bik, vah. A ono mačka, u stvari. Ja sam na sigurnoj distanci. Dolazim u miru. Mršti ti se ova bela, brate, pazi. A ne, ali zato što porim da mi se pokloniš. Da znaju da... Stani na četiri noge, da misle si njih. Ovo mi izgleda agresivno bela. Če da tu pe. Uzim kamen, naš da se borim. Da se pomaže. Ajde, govno. Uš, mi je glavno planina odgovana. A vidi ovo manje, te što je dobro. Ne, ne smemo, ovaj. Što je susro? Ajde, idi, neće ti ništa. E, krabu! Ne sme, ne sme. Nije, krabu. Leva skroz, ta... Samo polako, polako. Ovde mogu da te branim ako te napadnu, tamo si sam svoj. Snima lov. Lov! Vidi što te njuše. Polako, polako, opet, daj da te nanjuši prvo. E sad će ovo da ti dođe. Ne boj se, ne boj se, priđi. Hejteri su svoj. Oni su party breaker. Sad doću u sporazum. Ovo pravi gleda agresivno. Vidi ove, vidi svi. Brate, nije brže od tebe sigurno, pobeći ćeš 200 na sat. Au, alo, trzao je Mišić, spremna je da te nakuca kopit. Bravo! Ja sam, razumete, ukrotite divljih zveri. Sad da vam kažem. Znači, sve je objašnjeno ovde. Šta? Nemoj da laješ. Nemoj da laješ, mi smo naši. Vidite kako se to radi. Gdje je psu? Sedi. Imamo. Da. Ooo, ti si dobar pas. Zver broj 2 ukroćena. A znate kako je to radi? Vidi ovo, sin je sada, pa se. Ovo je Lamborghini, a? A oni se lože tamo po BG-u nešto Lamborghini, bato, dođite ovde, vidite pravi Lambo. Ovo je Gigi Lambo. Ođi pile. Moram da ga uđe. Primo predaj pilet. Petri, izudi Lambo po jedno. A ukrotite divljih zveri i tri. Vidi ga soko. Gleda on mene, gledam ja njega. Ali ja sam ipak jača zver. Da li šaljete poruke u drugi manastir sokolom ponekad? Sokole! Sokole? Za to golom misliš? Kuki pas, brate mili. Evo nas u Pećkoj Patrijaršiji, treća lokacija, ti smo vidimo reći. Pećka Bistrica, ako se ne varam. Evo ga divni sveštenik opet. Samo pazite. Ovoj put on nas snima. Ole, kuku, brate, podvoriš te ovo. Ne, ovako ja izgradim torenje i sa njega ovako ljudi pucu i čak, u igricu.
Iz kog su ovo veka? A, ovo je 13. vek. Ha, ja sam poznat istoričar, brate. Ovo, zrate. Znaš se živiš u ovoj gajbi tamo sam i izađeš ovako dvorište, brate. I sve tvoje. I ovde zemba unutra. Džemba? Da, da ide između zidina. Da. Oče, oče! Jeste razmišljali da između ovih zidina, što snimaš ti? Tebe. Između ovih zidina da ide ovako bazen. Ne, ne, kao da se pliva. Kao uđeš i uđeš. Manastirski spido. Da, da, da. Spido mantije. Da, crne. Crne spido. Spido mantije. Kakav biznis plan. A ne, ovo bi se ono vidjelo, iz kul bi izgledalo kao nekom hotelu. Ali nismo u hotelu, nego smo u manastiru. Šta lupetaš, Deliću? Izvini, ti. Ovo je inače drvo iz doba Svetog Save. Znači ima preko 800 godina. I rađa, evo još kod. Tako ću ja. Imaću 800 godina, ima da rađu. Već krenuli da rade bazen. Čim sam ja došao i dao predlog, odmah krenuli na izgradnju bazena, evo vidite i tamo. A razumete, tako ja ono, preporodim manastir. Ovo je ženski manastir. Tako da nemojte nikome da kažem da su, da kažete da smo ušli. Ja taj kompjuter iz 13. veka. Da upalimo jednu lolaču. Vedhi Denim, starac dana. I to je tako nekako kao Hristos strašnog suda, opet i nije, nego vidiš kako je pitomat. Za one koji vole, kojima vole nije strašni sud, za one koji vole srećni sud. Ali zla kao stari Hristos. Da, ne, obično je prikazan tako kao prosto. Obično je ovaj, kao je koji Hristos iz drugog dolaska, opet nije iz drugog dolaska. Čudno, čudno za jedan. Kao stari, kao stari vlad. Dok ideš kroz grad, osjetiš neke ono poglede. I ono što kaže Delić, bukvalno 200 metara kreneš levo, dođeš ovde. I popuno druga stvar, ono, druga energija. Mir, spokoj, ono, osjećaš se mirno. Bukvalno sam ono bez reči. Deliću, kakvi su tvoji utisci? Nerealno, majke mi ono, preporodio sam se. Znači ovo je Milina, baš ono sad i ovdje i sve dobi tri dana. O, bukvalno. Nerealno. Dođeš ovdje da se odmoriš, ono ne fizički, nego u glavi. Skoro tako mir neki doživiš ovdje i iskuliraš od svega. Ne može se vidjeti ono slikama, ono slikama je lepo, ali te kad dođeš ovdje, kad čuješ sve, kad miriše, ono, baš je ono Milina. Da, tako da. Posjetite manastir, osjetite i vi ovu lepotu. Preporučujem. O gospodija misja nam, blagoslovi gradivo imja gospodnje. Trpjeni obrazdana bi podvi tvoji, mnogo obraznija rani pretrpjelje si i pokončinje svoje vjenec od Boga smučeni česti mili.
Inače, kao što vidite ovde u haosu, smo pukla nam guma, ne znamo gde ćemo, razumete, ne znamo gde ćemo, izgubili su se ovde, snimam i vlog, razumeš? Hvala Bogu da Srbe u okolini, naši su tu. Tako da, eto, u problemu smo malo, vidite, opao točak, otkotrljao se, hvala Bogu, svi smo živi, ali ono, idemo dalje, idemo jako, valjda ćemo stići tamo gde treba. Znači, vratili smo se sa gumom. Zalepljenom, znači ono, privremeno rešenje. Nadamo se da će da radi, da nas neće otkutrljati točak u sred autoputa, ne daj Bože. Ovaj čovjek je inače naš heroj. Heroj pre svega. Nekada u Avilonu mladići koji beku došli iz Judeje, verom trojičnom ugasiše plamen pesnik pojući, blagosloven si Bože utaca. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Carstva nasledniče i veliko mučeniče Stefane Venčaniče, carstva nas nebeskoga udostoj, od mučenja izbogajući. Sveti blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Simeona velikog i Save najsveštenije, žitije i čuveni pečat pokaza se, jer se javiše mošti tvoje, od luča sunčevi svetlije.